E, idemo sada da uđemo da pogledamo kako to ide. Evo ga. Da izađemo samo odavde i da stanemo na početnu stranu. Mi ovde možemo da pravimo prezentacije, mi ovde možemo da pravimo o sebi vizit karte, razne flajere, letke i to sam već objasnila. Vrlo često koristim, na primer, deo za prezentacije i vi već sve prezentacije koje vi gledate, koje vam ja pravim, zapravo to su prezentacije koje su, evo ova ovde forma, prezentacije 16:9, koje ja napravim ili koristeći njihove neke šablone ili po nekom svom sobstvenom nahođenju kada, recimo, mogu da koristim kompanijske neke boje i tako je, želim na primjer da vam to pokažem. Generalno ovde ako ukucate na primjer recimo evo digitalni marketing, pa ćete što izaći. 1001 vrsta šablona na temu digitalni marketing. Naravno, to je sve na engleskom jeziku, ali vi to možete da prebacite normalno na srpski, koristeći prevodilac ako ne razumete engleski. Možete da izaberete već neke boje koje podsjećaju na boje kompanije, a možete i kasnije dodavanjem ovih otpremanja i fotografija, nečeg što ste sačuvali, da napravite personalizovanu prezentaciju. Tako da, sad evo mogu da vam pokažem, na primjer, jednu vrstu, vidim, ne znam šta je ovo. Ovo su vam sve lepe boje kompanije. On čak nudi verzije neke razne. I sad vi ovde možete vidjeti kako me pita. Primeni 10 stranica. Da li želim da primenim sve ove stranice ili ne želim? Na ovo ovde. Ja mogu sad da ih pogledam, da vidim. Možda ću, evo, možda će mi se sve dopasti. Možda ću neku hteti da ja izbrišem. A možda mi se baš sviđa tako kako izgleda. E sad, ove stvari ja mogu, ove slajdove da menjam, znači uhvati, drži i vuci. Ovde baš imate onako široke opcije. Mogu da menjam font, mogu da ubacim ovde pahulju našu, znak Siberian Wellness i onda to baš zvanično tako izgleda kao Siberian, jeli, prezentacija da ste napravili. Ovde mogu da ubacim, na primjer, ako pričamo nešto, možda slike naših konsultanata, ako pričamo njima, zavisi šta radi. Pogledajte sad ovo, zamislite da organizujete jedan maraton, beauty rutin, na primer. Što sam pisala? Rutine. Ne vidim više belu mačku danas. I sad ja mogu da pronađem ovde neke stvari. Evo kako je lepih ima stilova i svega. I sad kažem da primenim 10 stranica ovih. I, na primer, ja mogu da okupim svojih 5 klijenata. Evo, možda sam početnik, možda ne mogu više od 5. Ali da recimo primeni 5 klijenata s kojima kažem, evo družit ćemo se aktivno 5 dana, pričat ćemo svako večer o negovanju lica, kože, jutarnja nega, dnevna, šta u toku meseca dodatno, kako ishrana, šta sa suplementacijom da imamo lepšu, sjajniju kožu, kosu i tako dalje. I pričamo na razne teme. I recimo mogu fenomenalnu jednu od ovih prezentacija da iskoristim. Mogu celu, bukvalno samo je prevedem, skin care rutin. Evo ovde je uputstvo, ne znam šta predstavlja, ovde zašto je važno da imamo rutinu skin care, pa ne znam sa šta on radi. Sad ovde recimo, ovde je dato da ti možeš da staviš neki svoj sajt. Ti ovde naravno možeš i ja bi ti preporučila da staviš svoju stranicu, odmah naziv svoje stranice. Ako nemaš, a znam da imaš, možeš da staviš Siberian Wellness. Šta bi recimo još uradila ja? Ja bi otišla i stavila bi ipak pahulju. Sad, gledaj sad ovo. Naša pahulja je plava, dreči. Možda se baš ne slaže sa ovim svim, ali je Siberian Wellness pahulja. Ima opcija da ti uzmeš i skineš sa sajta neku drugu verziju, ali gledaj sad ovo. Ti možeš stojiš na slici pahulje i imaćeš opciju da uradiš fotografiju ili vidiš ovaj ovde providnost. Možeš to da smanjiš zapravo time da onako malo potamniš tu pahulju, posvetliš i tako dalje, tako da je ubiješ tu toplavetnilo, da bude maltene onako slabo vidljiva, ali opet stoji kao pahulja kompanije i deluje kao da je jel, kompanijska prezentacija, odnosno da ti jel, tu si u ime predstavljaš kompaniju. Druga stvar, možeš da staviš
Ako imaš tamnu pozadinu, ovo je sad su bela slova i prosto ne mogu da ti drugačije da je obojim jer nije kucano nego je skinuta kao slika. Tako da ovo bi se dobro videlo recimo možda na ovom ljubičastom. Evo ga vidiš. I to može sad tu negde da se vidi. Znači ne mora ti svaka strana imati, ali možeš negde da ubacuješ neke stvari iz, na, ovaj, od naše kompanije da bi to tebi lepo delovalo zvanično i fino. Ako radim recimo sa timom, ja imam logo tima, ja vrlo često ubacim ovde negde u ćošak logo tima i stavljam Siberian našu pahulju. Ali gledaj šta radimo. Ti imaš malte ne gotovu prezentaciju, već više od pola toga su uradili za tebe. Ti se realno inspirišeš preko tekstova iz Femine, časopis Lepota i zdravlje, lepa i zdrava i ne znam ni ja šta i blic žena i kurir žena i šta već, nađeš neke blogove i nađeš super interesantne teme i staviš ih ovde i ti onda sebe prosto, eto što kažem, postaviš se ko ekspert plus imaš ekspertski materijal od kompanije, dodatne brošure o proizvodima, sve imaš u back office-u, imaš lepo akademiju lepote, što imaš to u back office-u, imaš i kod nas u našoj ovaj, grupi za konsultante, akademija za konsultante, ti stvarno si postao sad ekspert, znači još, ako imaš svoje slike pre i posle, to je još bolje, znači gotovo je. I recimo sad možeš, na primjer, za svako veče da pripremiš određeni neki dizajn, pogledaj ovo, ti možeš da i menjaš boje ovaj, ovih varijanti, da praviš kako tebi odgovara, pogledaj ovo, to su sve i slične nijanse, samo drugačije podešene, evo to ti sve Canva radi, ništa ti ne moraš da mozgaš i možeš da onda primeniš stil na sve ove stranice kad ga promeniš. I sad recimo jedno veče mi je ovo prezentacija, ne znam, drugo veče može da mi bude možda nešto ono kao neka classy, fancy, ove moderne boje i tako dalje. I možda, ovaj, evo piše, applying the correct skin care i ne znam nija, znači kako zapravo da nanosimo pravilno ovaj, tu svoju, ne znam, kozmetiku za negovanje kože lica. Ovde se piše, priča se o prirodnoj, prirodna baš šminka, a mi možemo da pričamo o prirodnoj kozmetici. Zaista, ovo možemo sve sami da iskoristimo. Ovde je kao šta da, a šta ne. I sad ova slika, devojka, ovo su pokazali devojku kako ovako drži pogrešno četkicu. Mi ne pričamo ovde o kozmetici, ali ja ću zato otići u fotke. Ja mogu u ovim slikama gde su fotke da nađem, recimo, umivanje lica ili umivanje, ajde da vidim, umivanje lica i ovaj mogu da napišem, mogu da stavim, na primer, ne znam ni ja, evo, ovu devojku da je prebacim ovde, a ovde dole da stavim neku drugu devojku, ovako, aj sad, treba da mi ono usvoji, da kažem, na primjer, ja sam sad, ovo je glup primjer, ali prosto vam pokazujem da možeš da uzmeš sliku koju hoćeš. I kažem, nemojte biti grube prema sebi, budite nežne. Ili nemojte ovaj, koristiti malo vode, ukoristite u velikoj količini vodu. I, na primjer, stavimo ovu devojku s vodom. Znači, bilo šta, meni ove devojke, ako mi se ne dopadaju i ne sviđaju, ja mogu da menjam ovde i mogu da napišem šta hoću. Nanošenje kreme, nanošenje kreme za lice, nanošenje seruma za lice, toniranje lica, tonik za lice. Ajde vidimo šta će da izađe. Tonik za lice. Gledaj ovo. Znači moraš naći bar jednu sliku od ovih da ti je korektna i ok, da možeš da ju iskoristiš. Ovde naravno, pa ovde mogu da stavim svoje proizvode. Znači to su oni proizvodi što sam ih ja već slikala ovde u otpremanja i već i 100 puta već kod mene naišla na tu fotku. To je ona celokupna slika Experalte, na primer. A to mogu da bude sportska linija, to može da bude bilo koja linija, znači ne mora uopšte da bude Experalta, bilo šta. I evo ja sad mogu ovde to da stavim, koje je sad ovo. I sad naravno ovo sve brown ne ide, brate, ali ako kažem primjeni boje na stranicu, ajde kažemo još jednom, primjeni boje na stranicu, ovo mi se više sviđa, a? A još jednom, e, možda je ova još bolja. I sad ja mogu bukvalno ovako da napravim cijelu svoju prezentaciju, da mi sve bude u ovoj plavoj boji. A mogu da ostavim da bude sve u brown boji, zavisi šta ću da, ako recimo radim koren balzam i neke stvari, onda može. U svakom slučaju, ja sad kao ekspert
pojavim se na Zoomu, pošaljem link tim svojim damama, kao što sad vi imate link, i pokazujem im prezentaciju. One to gledaju, mene doživljavaju kao eksperta, još onda ja kad dodatno pokazujem kod sebe taj proizvod, pa im još pokažem ovakvu kameru kako izgleda sa špatulom, pa s kremicom i sve, ja sam majstor. Znači, ja ne da sam samo dobila svoje verne klijente, ja sam dobila klijente koji će mene da preporučuju, ja sam dobila verovatno neku od njih koja će da poželi da mi bude saradnica, a ove koje će želiti da me preporučuju, 100% imamo otvoren put ka tome da će i one možda negde da me preporuče da neko sa mnom sarađuje ili da će možda želeti da dođem u njihov grad i da to uradim uživo, jer ja mogu da ih pitam na kraju tog maratona kako vam je bilo, je vam bilo super. Znači, Canva mi je u svemu tome pomogla i moja dobra volja i komunikacija s njima, ja sam bila vredna i na kraju svega toga šta se dešava, ja mogu fizički da dogovorim odlazak u recimo Kraljevo, Čačak, ne znam odakle je bila, na primjer, jedna od tih devojaka, i da idem tamo i da uživo to pokazujem, gde ona dovodi svoje prijateljice i ja tako krenem i širim svoju mrežu iz Čačka. Znači, ja ako nemam para da putujem do Čačka, možda ću imati neke devojke iz svoje okoline, pa ću otići prvo u svoju okolinu, pa kako zarađujem, to ću onda gledati novac koji sam zaradila, mi bude za te stvari, ako volim da radim offline, ako mi to prija, i to druženje s devojkama. Inače, da znate, kad je masterclass u pitanju, kada je maraton, kada učimo nešto o negovanju kože lica, stvarno idealno da se bar jednom se susretne sa ljudima uživo, sa ženama. Zašto? Zato što one kada to direktno istretiraju na sebi, to je fenomenalno. Međutim, za maraton svakako tražite za učešće ulazak da se kupe određeni proizvodi, tako da one svakako imaju pred sobom. Moj savjet je da uvek insistirate za maraton da se kupi ono naše hidrofilno ulje. Mi to kažemo još i kedrovo ulje. Evo odmah da vam dam savjet. Zašto? Zato što ono bukvalno na prvu menja tonus i čak da tretira samo jednu ruku, pomeša sa vodom, to ulje i masira minut jedan, pokažete ovako dve ruke, vidjet ćete razliku. Znači, ne mora uopšte na lice da stavlja. Tako da to ulje na prvu prodaje i obavezno da ga imate. Uz sve drugo šta ćete da im naredite da kupe. U svakom slučaju, nama je Canva jako veliki prijatelj i drugi, ja jako volim i zato je meni Canva plaćena. Za svašta je koristim, vrlo često koristim i za dokumenta. Dokumenta uzmem pa pravim checklistu. Recimo, ja sam danas pravila jedan mali dokument koji se zove mapa uspeha i to sam stavila, vi koji ste konsultanti sigurno ste to videli u vašem tim, u onoj timskoj našoj grupi za akademiju, mapa uspeha gde sam jasno pokazala put mom konsultantu od biznis tima 1000 do biznis ovoga profija. I meni je ovde obrnuto, pa ne mogu gledati. Znači, od biznis tima 1000 do biznis profija, i tu sam ukratko napisala kolika im je zarada u dinarima, u eurima, šta ovde još sam nešto, kasnije sam ja nešto tu dopisivala još sa strane. I uglavnom, zato sam koristila. Pravila sam recimo sertifikate za naše i klijente i konsultante, za sertifikate zahvalnosti, za učešće, eto baš to u našim maratonima, za najaktivnije konsultante. Šta sam još pravila? Razne neke checkliste, što za ljude koji se bave i uče biznisom, šta im sve treba, do za one ljude recimo koji su moji klijenti, pa recimo šta treba da uradi u toku dana. Da popije limfosan, da gleda da li je uneo dovoljnu količinu vode, da pravi razmak između limfosana i ne znam čega. Ljudi vole kad dobiju te stvari, a to nigde ne piše u kompaniji da to treba i da mora. Niti treba, niti mora. Ali kad vi se ponašate tako, vi ste ekspert. Bez obzira što možda vi ste naučili 6-7 proizvoda i ne znate više. Ali vi ste ekspert za to i napisali ste mu, ne znam, popi čaj u podne i tako i on onda ima tu svoju ček listicu i stvarno po njoj gleda i zapamti i naučit će da kapsule Sinhrovitala koje su dva u jedan kapsule, da jedno mora piti ujutru, jedno uveče, ako vi njemu napravite neku fancy modernu checklistu. Kako se prave checkliste? Tako što odeš lepo na Canvu i možeš da ukucaš ovde checklista. Možda kucaš na srpskom, možda kucaš na engleskom. Canva je mudra, izbacit će ti razne vrste checklista i ti samo treba da izabereš kako se tebi sviđa. Vodi računa od ove dugačke, jako dugačke checkliste što su kao u formi, tu se kaže infografik, malo su nezgodne kad se štampaju zato što izađu na drugu stranu. Ja obično ljudi zahtevam da štampaju svoje čekliste ili da čak ako sam u mogućnosti da im dam ličnu ruku tu čeklistu. Tako da
pošto znate da većina klijenata s kojima radim online nismo u mogućnosti sada da im nikad ne mogu ja da naredim klijentu štampaj, ali onda bi ja vodila računa da to bude neka kraća ček lista koja realno može da stane onako kad otvori telefon, kad otvori tu sliku, da on to sve vidi. Ček listu možete sačuvati u PDF-u ukoliko želite da je vi štampate, ukoliko nećete, ili vaš klijent, ukoliko neće da ide na štampu, snimite je onda u formi PNG-a, znači baš u formi slike. Zašto? Zato što klijentu kad je pošaljete ili saradniku, ostaće mu u galeriji i onda će on stalno da ima to i to mu je podsjetnik i gotovo. I sad recimo možete da izaberete svaku od ovih checklista, možete da korigujete, možete da stavite u vaše boje, neke boje vašeg brenda, boje kompanije, boje proizvoda. Možete čak da stavite i slike proizvoda, znači stvarno zavisi ovaj zašto šta radite i čime se bavite. Pogledajte vi koji su to silni šabloni. Ja zato ja ne razumem ljude koji ne vole Canvu, ja je obožavam, meni daje veliku slobodu i ovaj, osjećam se zapravo jako moćno. Zašto? A više od pola stvari mi uradila Canva, a ja kao, wow, kako bi dobra ideja. Zapravo nije moja ideja, to je Canvina ideja, ja sam samo dodala neke stvari. E, tako isto i vi možete da uradite i da imate sjajne, moćne, super objave na Facebooku, na Instagramu, u storijima, za vaš tim, da pokažete drugima, da pokažete vašu stručnost, prezentacije da pravite i stvarno da to izgleda onako maksimalno profesionalno, iako ste vi možda početnik, iako možda učite da sad da pravite vaših prvih 200 bodova. Tutoriala za Canva ima jako puno na YouTube-u, pogotovo ako koristite engleski jezik, znači molim vas pogledajte, to su bukvalno ljudi vas vode korak po korak, korak po korak. Pogledajte ako vas to zanima, imate i pisane tutoriale, imate i tutoriale na našem jeziku za Canvu, ali ovaj, najviše ćete naučiti kada sami uđete i kada sami vežbate. Napravite neki folder gde ćete čuvati sve te stvari. Ja sam vam već pokazala samo malo da vidim sad. Kad podelim ovako ekran, nadam se da će se sve vidjeti sad na ovom ekranu. Samo malo. Ne, nije to to. Imam beauty gečini mis. Evo ga. Recimo, meni je ovo bila stranica bez bora gde sam radila i prikupljala sam materijal. Znači, ja sam sve trpala u tu jednu fasciklu, pa sam onda podelila šta mi sve ide u story, šta sam planirala da stavim u story, šta sam planirala da mi ide u objave. Pa onda sam pravila logo i cover za stranice neke nešto, kad sam vama pravila neke reklame, pa slike pre i posle, pa neke rutine i savjeti. Uglavnom, sve što sam radila u Canvi ja sam čuvala ovde. I onda odatle sam gledala šta bi koji dan mogla da mi bude objava, kakav tekst bi mogla da koristim. Tekst možete pripremati, evo ja sam već ovde imala nežno sredstvo za umivanje. Znači, ostao mi je neki ranije pripremljen tekst, baš ću da vidim šta sam radila. Ja sam to skidala verovatno sa kompanijskog sajta i verovatno ne znam da sam sad iskoristila apsolutno sve ili sam iskoristila jedan deo, hoću samo da vam pokažem, znači ništa ja tu ne mozgam i ne izmišljam, jednostavno koristim ono što, što mi je dato i to pametno i mudro koristim, ali uvek razmišljam da li će to osobi preko puta da se dopadne, da znači da li ta moja ciljna grupa iz ovoga dobija neku edukaciju, neku vrednost, neki vid zabave, relaksacije. Zašto? Ako nešto od ovoga nije, ona će me otpratiti. Ja mogu da stavljam prodajni materijal, ali tipa svaki treći, četvrti put. Ove druge stvari moraju biti ovo sve što sam navela. Tako da to nikad nemojte da izbacite iz glave i kada tako radite, kada držite tu vašu publiku, kad s njima komunicirate, znači vi ćete vidjeti kroz 3 mjeseca jako lijepo će vam se razviti vaša stranica, pogotovo ako budete je reklamirali da imate više posjeta ka profilu, ako stvarno dajete vrednost i itekako će ljudi ostati na tom vašem profilu, pogotovo još ako im se iskreno javite, zahvalite, pišete, pa ja ljudima puštam glasove, nemam ja vremena sve da kucam. Znači, zahvališ mu se i kažeš, ej, hvala ti za podršku, ovo je nova stranica, ja sam toliko toga planirala, volim to i to, radim to zbog toga i toga. Koji je razlog što si me ti zapratila? Puno mi znači kada imam povratnu informaciju od klijenata ili feedback, zavisi kako se ti sad tu izražavaš. U svakom slučaju, kad tako pričaš, ne možeš da izgubiš pratioca i kad ti daš sljedeću objavu, pojavi se Reels, pojavi se anketa u storiju, veruj mi, ta osoba će da ima interakciju, odgovorit će u vidu podrške, daće ti komentar, a tebi to treba. To je prirodna publika, to je organski rast i tebe će zapravo šta? Algoritam te gura tamo gde treba, ideš pod nos ljudima kojima te stvari trebaju, kojima ćeš ti da pišeš i da snimaš. Eto ga, to je to.
Mislim da sam ti puno pomogla. Pogledaj još jednom sve iz početka, imaš kompletno još edukaciju tamo o Facebooku i Instagramu. Ovo je sasvim dovoljno znanje za početnika i više možda nego dovoljno šta možeš sve, ja sam samo pokazala šta sve možeš u Canvi. Zato nemoj da budeš lopov, ne kradi tuđe objave. Nemoj da skidaš kompanijske objave koje su sa Telegrama i sa Fejsa, to trebaju njima i da izgledaju onako profi zvanično za zvaničnu stranicu kompanije, to je skroz ok. Ti možeš nešto odatle da uzmeš, možda par objava, ali nemoj sve zato što ćeš ličiti na sve druge stranice i ljudi neće znati ko si ti. Daj neka znaju razliku, daj im razliku, pokaži im to na jedan skroz drugi način. Znam da ti to možeš, mislim, zato što sam videla mnogo novajlija koje su super uspešne u tome. Eto ga, to je to. Ćao, vidimo se u nekoj drugoj edukaciji.